throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. I pozdrav sa vama Eki, kao što vidite danas počinjemo da igramo ponovo Minecraft. Znači ljudi, kažem zadnji put počinjemo novi serijal Minecraft, znači ovo je novi let's play. Nećemo više vam početi prvu epizodu, ovo je znači prva epizoda Minecrafta. Možda izbrišemo one stare epizode našeg kanala što su bile i da napišemo samo ime. Kako ćemo, ajde, let's play, ajde. I idemo create new world. Znači zadnji put već snimamo već 45 sekundi. Zadnji put počinjemo novi let's play. Pa da će, ajde, znači četvrti put. Pa da se neće više dogoditi. Tako da htio bi svima se zahvalim na 40 subscribera. Samo sekundu. Gdje smo se tu stano? Oj rođače, što zabaga. To normalno. Je samo, pošto neko mi je rekao, to jest jedan drug, a nije to istina, mogu se klati. Oj laga je. Idete na rečenci. Aj vama svega jarane, čekaj samo idemo kontrole. Slok, koje baklje. Evo, vidimo i hranu već. Tako da. Sad, i tebe čupt, i tebe čupt. Tako ti izgotova. Uskoro ćemo početi snimati i opa zabaga de jarane pištamo. Šta sam ti još reći? Opa, umalo ne... Neću već to. Ovo je bar sad neću ići, možda poslije. Oj, koliki mi je FPS? FPS mi je ljudi sad trenutno 20. A vidite. Malo drveta skupljat, znači uskoro sad jedva čeka da se vratimo u Republici Srpskoj, u Bosni i Hercegovini, to jest Republici Srpskoj, da sede na taj novi kompjuter i da počne snimati u 60 FPS u 60 FPS sve igrice i Counter, Global Offensive, CS, Global Offensive i CSGO i sve to, znači jer čekam. Znači sve će ovako biti do, ne znam, dok ne odem tamo, ali ja se tu brzo des, znači da ćemo brzo tamo otići, da ću ja brzo tamo otići, što jedva čekam, pošto do sada mi je više ovdje paci se sa ovakvim kompjuterom i ovo, znači, ovaj kompjuter jezdi 4 GB i to sve super, znači, ali nije baš nešto internet dobar, tako da ne mogu igrati Mineplexa i to. Evo vam ima konja. Uj, dobro, ja nisam puja. Ima konja. Vidi ga ovaj mali. Aj konja, braćo moja. Tako da, mislim da je ovdje lijepo mjesto da se sklonimo prvi dan. Evo samo ovako idem. Ajde. A pošto nemamo puno drveta, znači, ojoj, vidi ovo, moram ja sad ove jabuke, pošto nemam nešto drugo. Taman, evo ovako, sad ćemo, viš tamo, napravit ćemo štapiće, napravit ćemo ovoga i stavit ćemo crafting table ovdje, napravit ćemo evo ovako ćemo, tako, i sad mi treba jedan, a daj, gdje nađe ovog,
napravimo kao čovjek, znači želio bih da vam ispričam nešto što mi se malo pre desilo, znači ja malo pre poslao mi jedan, to jest drug mi nekad neki put napolju, ako šetamo se i našno pričamo nešto. I sad mi idemo i sad ja do trgovine ponesem ja 150 dinara. A taj lik ti nije španio. I na kraju ispane kao da on gleda u mene kak ja jedem, a da on ne može jest, znate. To je meni bilo malo glupo. I ne znam ja kako se to moglo desiti meni. Znači, ja sam kupio sebi sladoled jedan. I kako sam ja njega jeo, meni ispane sladoled, a ovdje je sladoled u k. Tako da, vidite kak je to. Ko da je on rekao da Bog da je tebi ispod taj sladoled kad ja ne mogu jesti. Šalim se malo. Gdje je cobblestone? Evo ga. Haj gore. Pense konji jedan. Tako. I mislim da je ovo dosta. Evo ako. Uj što upade ja ponovno. Ajde balonš se popet. Inače koristim Fit Fall teksturu, tako da ako vam se svidi nastavit ću s njom. I da, šta sam teo da vam još kažem, bit će neki prankova brzo i to. Sad drugo što ću snimit. Znači, to će biti super. Izdat ćemo malo neki ljudi i to. Što sam ja smislio, znači šta ćemo im raditi, znači to će biti super. Uzet ćemo ovako kofu vode, znači puna. I otićemo napolje i kad prođe neki čovjek, samo uznemo i prolijemo na njega vodu. Mislim da će to biti uskoro, ne znam ni ja. Inače bit će, da znate. A i kad odem tamo u Republici Srpskoj bit će sa shadersima, kakav je to glas, zvuk, to je, bit će sa shaderima epizode u Minecraftu, tako da nadajte se i shaderima uskoro. Sad pošto se ja već malo nevdi, to staviti, valja će izdržati ovaki FPS, aj mati draga, što samo ovoliki. Već snimamo 7 minuta, nema veze, volim me briga, snimat ćemo još. Kako god snimamo. Evo sad ja unesem gdje mi je sjekira. Znači snimamo već 7 minuta i 50 sekundi. Sad da ja stavim ovaj kovčeg ovdje. Predlažem stvari što nisu potrebne. Potrebno mi je ovo. I si ga pokupio, no nisam sam mati ja mislim da nisam, ljudi moji. Ili jesam unutra, ovaj koji sam napio. Deha još se. Ovako, napravimo lijepo peć. Napravimo lijepo ovo. Ne tako. Tako. Stavimo tu. Sad. Sad idemo samo da ovo napravimo mačku, idemo tačiti ovce. Ne ovce, nego krave i ovo. Zato što gladan sam stvarno. A još skoro, ne znate koliko je meni to drago što ja idem u Modriču. To jest nije baš brzo. Uj, mati moja, šta je ovo to? I to je to za epizodima sljedećeg. Pozdrav.